Dobrodošli u novi video na našem kanalu. Goran Đonić iz Moravca, prvo osumnjičeni za brutalno ubistvo tročlane porodice Đokić iz Aleksinca, 3 nedelje je vrebao i čekao pravi trenutak kada će, kako se sumnja, počiniti monstruozni zločin. Kako je ispričala Verica Đokić, snaja ubijenog vlasnika menjačice iz Aleksinca, Goran Đonić je 3 nedelje pre ubistva porodice Đokić svakog vikenda odvozio svoj skuter u okolinu Tešice, kako bi se po ostvarivanju paklenog plana njime vratio kući. Kada bi odvezao skuter u Tešicu, u Moravac bi ga vraćao taksista ili meštanin. Zadnje 3 nedelje pre ubistva, on je motorom išao svaki vikend do Tešice. Ja nisam znala, skoro mi je jedan taksista rekao to kad me je povezao. 3 nedelje pre nego što su ubijeni moj dever Goran Đokić i njegova porodica, Đonić je zaustavio tog taksistu u Tešici, kako bi ga dovezao do Moravca, do placa na kome je kuća njegovog sina Stefana. 3 nedelje, svakog vikenda on je ostavljao motor u Tešici, čekajući pravi trenutak. Prvi put kada je ostavio motor, taksista ga je dovezao do sela, ali Gordana i Lidija nisu došli u Moravac, jer su bili u Vrnjačkoj banji te nedelje. Taksista se seća da dok ga je vozio do Moravca, Goran Đonić riječ jednu nije rekao u kolima. Mi se ovdje svi znamo, pa tako i taj taksista zna njega. Obično se uvijek nešto šali kada bi ga vozio, ali ne i sada. Bio je nekako sav modar i crn u licu, priča Verica Đokić, rođaka ubijene porodice Đokić iz Aleksinca. Đonić je po njenim rečima i narednog vikenda ponovo odlazio motorom u Tešicu, a vraćao se nekim drugim prevozom. I vikend pre nego što ih je ubio, opet je ostavljao motor u Tešici i uvijek je terao nekog drugog da ga vrati. Nikada nije zvao svoje ukućane ili rođake. Znamo za 3 nedelje koga je vozio i vraćao, a ko zna koliko dugo je to radio. No Lidija nije dolazila posljednje 2 vikenda u Moravac, išla je negde sa drugaricama. Bili su samo Goran i Gordana. Čekaju očigledno da budu svo troje zajedno. Doživotna robija je mala kazna za njega. Treba da ga zapale ovde nasred raskrsnice ispred njegove kuće, cijelo selo da dođe da gleda. I doživotni zatvor je mala kazna za njega. On je to zaslužio, da se pali živ, što ubi dete ono, i ženu, i Gorana. Mogao je da ih opljačka kako je hteo. Zašto dete da ide u smrt u 25. godini? I monstrum ne bi uradio to što je on uradio, kaže Verica. Potencijalni motiv su ljubomora i koristoljublje. Verica smatra da je Đonić ubio Đokić zbog koristoljublja i ljubomore i da očekuje da se sve otkrije na suđenju. Ne sumnjaju da Đonićevi sinovi imaju veze kao ni Jojke, jer priča koju je ispričao nema nikakvog smisla, ali se nadaju da će se proveriti da li je možda umešan neko ko do sad nije bio spominjan u istrazi. Nemamo sumnje više da je on. Njemu je samo novac bio u glavi. Ljubomora i koristoljublje su razlog, jer je dever moj imao više od njega. On je hteo da stiče, a nije imao. Stalno je pozemljivao novac od njega. I to ga je peklo, što ovaj ima, a on nema. Mogao je da uzme uvek novca koliko mu treba. Moj dever je imao puno poverenja u njega. Mislim da ih je samo to povelo u smrt, poverenje. Iz ulice nikom ne bi stao, samo njemu. Mislim da on treba da odgovara za sve što je uradio, dodaje Verica. Ovo što je on uradio mnogo je teško. Kako je izveo sve sam za jednu noć? On je nesposoban tako nešto da uradi. Da ih ubije to da, ali treba ta tela da izvuče noću, dole je mrak. On kada je išao u ribolov, plašio se od mraka. Prijatelj sa kojim je išao na pecanje, kaže kad idu noćno pecanje ne sme da se mrdne 5 metara dalje. Ne znam, ali ko je to sve uradio, uradio zbog novca. Zacrtao novac, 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 novac je njegov. Novac od našeg Gorana da pređe kod njega i on će sada da cveta. On je sve to odradio i mislio da neće niko da ga uhvati, kaže Verica. Verica kaže da je Đonić pažljivo isplanirao zločin i da je vodio računa o svakakvim detaljima. Čuli smo da je u benzin sipao lak za lakiranje parketa, jer je benzin brzo izgore, a lak drži temperaturu. On je vatrogasac, zna šta kako sagoreva. Tako kažu ljudi koji su dolazili kod njega u garažu gde je mešao lakove. Prigušivač je pravio u garaži kod majstora. Cijelo leto je bio u garaži, tu je plan skovao. O svemu je vodio računa. I svoju kameru u dvorištu je okrenuo da ne snima prema ulazu nego na drugu stranu. I receiver je skinuo da ne može da se gleda, da ne mogu da ga prate. On je sam postavljao kameru. Zaustavio je Gorana na raskrsnici sa glavnim putem, gledao je gde nema kamera da ga ne slikaju. Mi nismo mogli da poverujem da je to moglo da se desi u ovom našem Moravcu, dodaje ona. On je u penziju otišao sa psihijatrijskim nalazom, mislio da će da se izvuče na ludilo. Otići će u toponicu da legne, pozna neke doktore pa će da ga puste. Mislio je ja sam psihički slučaj, malo ću da budem pa da izađem.
Sad će da izađe sve na videlo. Pokazao se da nije lud. Probao je na psihu da se izlači, ali veštačenje koje je rađeno u Beogradu je pokazao da je čist inteligentan i agresivan. Šta želi, to i uradi, kaže Verica. Ljudi su danas na svašta spremni zarad novca. Hvala na pažnji.